Ja, kako bre, volim da udari moj mikrofon na kraju, ba nemate pojma, brate. They tell me to slow down, but homie, I'm just living my life and gonna do what you think is right, cause that's messing me. I ćao svima, moje ime je Nauki, u današnjem videoklipu radimo još jedan Overwatch. A šta je Overwatch, ako ne znate, to je ovo ovde. To dobijate posle 150 pobjeda i morate biti najmanji rang gol 0-1. Overwatch služi kako bi vi glasali za nekog da li je cheater ili ne. I ja ne mogu da verujem, stvarno ste neverovatni sa pitanjem pesmama u intru i u pozadini. Znači sve, ali sve se to nalazi u opisu videoklipa i sve ću to staviti u opisu videoklipa, tako da znate, da ne morate da tražite. I da, pre samo u početka videoklipa bih hteo da pozdravim Dexi Gamera, Tarik Sakirovik, sam dobro pročitao prezime, Tarik za Tarika, i Lazara Ignjatovića. Lep pozdrav za vas i ajmo, evo, skinuo se Overwatch, pa ajmo da uđemo. Kao što vidite, naš The Suspect je Terror, mi smo na mapi Dead Us 2. Zašto svi igraju Dead Us 2 i nemam pojma, ja tu mapu iskreno baš ne volim. Moja omiljena mapa je Cash i uvijek će biti Cash. Njegovi teammate su prošli B, a on ostaje ovdje da čeka. Vidimo da će uspjeti. Zapravo ovog je video, ovo ne bi trebalo bude cheat. I ovog je video, mislim, nije nikakav... Aha! E, ovo je već sumljivo, kao što ste mogli vidjeti. A i ovo. Da, ovdje, bukvalno na ono, na prvi pogled vidim, i on umre. Za sada ono, ovo je 100% VH, ne mogu da verujem, ljudi, znači, kogoda kaže da ovo nije VH, ali ste vidjeli kako on onda reaguje u istoj sekundi kad izađe, tačno vidiš u okovi. Za sada se donekle i sakriva, ali ono na početku je bilo stvarno ono providno da je za VH. Naravno, ako se ne pokaže tako u daljem toku meča, ja mu neću dati VH, ali za sada to apsolutno jeste VH. Da li ste recimo znali da kada pogodite cheatera i izglasaju ga da dobije evac ban, da ćete dobiti neki bonus poene? Sad ne znam da li to važi samo za operaciju. I kada smo već kod operacije, val više dokle, brate, kad će više ta operacija, umreću. Jeste vidjeli? Ste vidjeli vi cheatera? Znači ja bez operacije ne mogu da igram ovu igru, ne mogu da napredujem u njoj, znači ja osjećam se nekako čudno, Val neće da izbaci novu operaciju, ja ne znam šta im je. A gledajte vi kakve oni cheatere imaju u igrici, gledajte vi ovo. Ajde, sad si prešao na AWP, igra, ne, opet ono će AWP. A zašto je kupio scout? Refleksivno, brate, ili ima učito ono kod. Fazon ukucao, kupi mi scout svaki put kada krenem rundu i ako nemam pare, i boli me uvo za to što nemam pare, hoću scout. Val. Evo, on vidi, on je video ovog lika. Da, ubio ga je. Dobro, ovo i nije toliko cheaterski, ali oni malo prekilovi su apsolutno bili cheaterski, tu nema šta da kažemo da nije cheat. I kao što možete vidjeti, čak i imena botova su sva promenjena, to je još odavno, ali eto, sad sam to tek napomenuo. Kao što sam već napomenuo u nekom klipu da ja neću raditi klip za svaki apsolutno update, jer meni to izgleda bez veze. Ja ću raditi samo kada su neki veliki update i kada je nešto važno u igri, samo da vas obavestim. I to je to u suštini. Da li ste recimo znali da 90% cheatera igra AWP? Da ih teže kao provale, a u stvari ovi se uopšte ne krije. A jeste vidjeli? Znači on zna to, pa ti nećeš dobiti evac ban samo ako ti je Gaben ćale. Samo to, ili neki bliži prijatelj, pošto Gaben ne daje ni rođacima fazon. Kao, dobijem mu rođak evac ban i on kaže, moraš kupiti novu igricu, želim još para. Čoveče, pa ni Kenny S nema ovakav refleks. Mi smo mislio da ga je on ubio, u istoj sekundi se pojavilo. Kakav bot ima naziv, ja sam mislio Zeg Zeg Dadula, ona pesma, znate, neću da bi copyright bila, čutite. Ajde vidimo, oj, sad kako će da odreaguje. Pa da, on se tačno okreće tu. Izvinjam se malo što... Čujete neprijatne zvukove od strane mog mikrofona kada ga pomeram, jer je nestabilan. I planiram uskoro kupiti sve novu opremu, znači stavit ću green screen iza mene ili ću rotirati negdje s to, mada nije problem nikakav da ja stoj iznesem napolje negdje pa da snijem odenu ulicu, stavim green screen iza mene i pokupim auto,
Vi mislite neki efekat, u stvari ono, upload u duh. Evo, brate, kako sam ja sa foru odvalio, brate, ovo se ni moja baba neće smeti na ovo. Evo, brate, on tačno zna, ali pored tog green screena kupit ću novi mikrofon. Onaj, znaš, onaj što ima laka, znaš, pa se stavi ovdje, pa ja ga stavim po ono. Pa vidiš ga, ubi ga! Ubi ga, to brate, to tražimo tebe, samo da gubiš, ništa više ne treba. Vi ćete 2 godine da igrate ovo, ajde brate, završi više, da krenemo na sljedećeg nekog čitera ili običnog lika, baš me briga, ti imaš VH. Da, tako ja sam smore, ovako gledam nekog čitera, meni dođe da obrišem igricu. Dođe mi tačo da obrišem igricu, dođe mi tačo, jako je 2 sata noću da zovem. Evo, gdje mi ne ide u školu? Ko ide u školu, brate? Aha, Marko ide u školu ujutru, da ga zovemo da ga probudimo sada. Aj, nećemo, brate, to nije fair. Bravo, majstore, bravo. Kako ti ne igraš negdje nije selu, nije mi jasno, brate, kad nemaš. Možda je Kenny S, možda ste reportali Kenny S-a. Šta znate vi, brate? Ili utripovo da mu ćale gibem, pa čituje koliko hoće. Ovu rundu ako dobije ovo će biti užas, a ide prema tome, ide prema B sajtu gdje nema nikoga. I ovaj čak njegov teammate ubija jednog, da li će uspjeti i drugo, a ne. E sad imamo pravi moment da vidite vi ovog čitera. Da vidite vi ovog čitera na delu, kako rešava rundu. Vidite, jeste vidjeli? Sad on zna gdje je ovaj, to je opušteno, nema šta, to je. Ko zna koliko ste vi čitera ovako imali u... Nisi rešio rundu! Idi ubi se! Idi ubi se! Eee, moj ti imaš VH, ne možeš da rešiš rundu. Polako, polako. Šta se ovaj okreće? Šta je on utripao? Gledaj budalu. Gledaj budalu! Ono budala nije normalna. I ovo je ista budala. Kakve budale sve ima danas, jao. Kao što vidite, dobili smo ovaj papirić, kako ja volim da ga zovem, za presuđivanje ljudima. Jeste, tako je. Ej, nemaš, brate, VH si izdominirao, to ću ti dati da imaš. Other hack nemaš i grifovo nisi, iskreno, tako da idemo mi na sljedeću neku čiterčinu. Ajde brate, učitaj mi ovo za sljedeće čitera, brate mili, šta neće da mi učitaš? Hvala Bogu da je neka druga mapa u pitanju, je Miraž, e ljudi, hvala Bogu da neko igra. Kao što vidimo naš The Suspect, ponovo isti lik, kako The Suspect opet? Sram mi bilo brate, samo njega reportaju, bože. Nije prozivka za Marka, inače, čovjek je mislio da su svi isti likovi, zbog des aspekta. 5-0 čovjek vodi, a ovo nije cheat. Ovo za sada nije cheat, mislim ubio jednog, ja kažem nije cheat. Sopa, ima se grafit se stavlja, aha, znači božurčina neka, 100%. Znate vi recimo da je moj drug Paja iz odeljenja prestao da igra CS. Zato što je ušao u game i rekao je grafiti, o super, nešto novo su dodali, ovi grafiti su super. I onda kad je vidio da se oni u stvari konzumiraju, kako on kaže, troše, on je rekao ne, i otišao i obrisao igricu. On je lik kralj, nevjerovatno stvarno vam Paju, inače znate, igrao sam sa njima, ono, Gospodari vremena, ako ne znate, obavezno pogledajte tu epizodu, fazon, radili smo neke čiteve i to, na mapi. Opa, ovaj je opasan neki igrač. Zaista opasan, smurfer neki 100%. I pametan je, da, ovo je neki smurfer. Vidite kako on pametno igra. Ovo je vrlo pametno. Hteo bi pre svega da se zahvalim mnogo Tariku na lepim komentarima, stvarno hvala ti puno na velikoj podršci i svim ostalim koji me podržavate, hvala vam puno. Puno znači kada vidite nešto tako, izmotivišete me da napravim mnogo bolji klip, da se trudim, da ulažem u opremu, što mi je pre svega glavni cilj. Vidio vam da se aspektu smeta ovaj sa AWP-om, reportaj ga brate da ga ja sljedeću partiju izgrifinujem brate na onom papiriću. To izrešet ovaj deo kod klupe pa mu neće sada se izražavam, ali vi znate to. Evo ga, sad prilika.
Dobro, iskreno ovo nije čitarski, otišao je dole, ali 7-0 vode, pa daj pustite ih jednu rundu da im date neku nadu za život. Ima 50% njih da obriše igricu, znači to dođe 2,5 njih ima da obriše igricu, ovaj doći će na pola fazu. Kako će, kako je to uopšte moguće? Opet je ostao 1-3. Ajde da ga vidimo sada. Ali inače mnogo da... A ne bre, ja sam glup, ja sam glup, inače njihov je ostao 1-3, ja sam mislio da je naš. Odnosno ovaj lik. On je vrlo pametan igrač, nema šta, 8-0. Da čujem sada koliko runde imaju, koliko, reci, reci. Da, da, upravo to, upravo to. Da, da, naseo si, jebi ga. A gde si ti krenuo, mislio si da ćeš da ih pobiješ. I to sa M-kom on je rašao. Procenjujem, ovo je neki gol na ovaj 1 rank, a ovaj lik igra Lem, Legendary Eagle Master. Znači ovo je samo Smurf. Morate obraćati pažnju jednostavno i na to, kada gledate ovako. Če vas razvale likovi sa Famas, a pa neće, neće, ne date se vi. O, nema flasha u glavu, ali ovde, i kada pogodi flash ja vidim ono delimično, tako da ne može mi crkne grafička. Naravno, šalim se ako mislite da će stvarno crći grafička od flasha, ne. Ali, to je samo šala. Ovo dolazi iz palasa sa P90. O, Janić, brate. Janić ovako dolazi sa P90, samo dođe u negde. Samo se stvori onako i vuuu, kosi. 10-0, brate, ovo ni na fakultetu većina vas neće videti. Kamo li u CSGO? 2 HP-a mu ostalo, da imamo da li će nešto sada uspjeti da napravi naš da suspect. Naš da suspect sada treba da se drži, da ne umre, samo to, a ne da trola svoje sa ovim smokom retardiranim. U stvari on se plaši ovo što dolazi iz te spona, kao malo pre. Brate, nije ti svaki dan banji dan, gledajte, on opet ide na istu foru. Šta radiš bre, da suspect? Griffinuješ svoje, a? Oni te izgleda zbog toga i reportali. Uuu, dobar flash, opasan flash. Ovako kada gledate nešto i naučite. Eno ga, onaj se polako šunja i ubio je. Autosnajper imaš i to je teror. Pa vi kupujete autosnajper. Sad ću da, sad ću ti dam za sve cheat. Sve za sve. 11-0, pa ljudi opustite se malo, igrajte lepo, pa pustite i... Ako već smurfate malo, samo da ih pustite, tek da im date nadu da mogu da igraju se. A ne, ovih izrašata se, pa svi će dobro šuca se posle ovog megajma. Svi. Pa posle s kime ja da igram? Treba traži meč 10 godina i nadaz dvojici. Dobar kill. Tu ti još jedan. Šta pričam, pod mene ne čuje. Znate kada ćemo znati da je propao CSGO? Kad uđete u DAS dvojku i traži vam mapu 2 minuta. E, tad ćemo znati da je propao. Tvoja fora, pa pusti prijatelja da ga najfuje. Sad ću te za Griffin ti dajem 100%. Ne daš prijatelju da ga najfuje. Uuu, bit će neki push na site 4 i otišlo a site. Mislim na njihov tim, pošto gledam ovu mapu. I dalje su troje njih a site, a jedan je otišao te spawn. Šta je utripo onaj lik, brate, svaki put ide te spawn. A, dobro, ne, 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 nije ista fora, izvinjavam se, molim, lepo, on je otišao sada rampu. Brati mili, zašto su oni ovog lika reportali? Sad se ja pitam. Za aim su ga reportali za VH, šalim se, naravno, ljudi, ne, ni aim, ni VH, niti Grifovu, niti Other Hack, odnosno ovo je za Other Hack. Znači, apsolutno ništa nema. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode, nadam se da ćemo u ovoj epizodi preći, ajde, kažemo, 760 suba, mislim, ono. To bi bilo bi ono ekstra, bio bi zadovoljan. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u nekom sljedećem videoklipu. Naravno, ostavite like i preplatite se. To bi bilo to. Ćao! Kako volim da udari moj mikrofon na kraju, ba nemate pojma, brate.